je posljednja šansa, Sanja na stubu srama zbog cara. Neca zaratio sa Filipom, bolje reci da igraš reality, nego da si budaletina koja samo njega vidi. Karambolu sitne sate. Lepi Mića naredno pitanje postavio je Sanji Stanković. Kad ćeš prestati da se blamiraš, glasilo je pitanje za Sanju Stanković. Rekao je da si mu dosada i razonoda, a ti zaljubljeno gledaš, nisi ni čula šta je rekao, dobacila je Sandra Rešić. Što se tiče mog odgovora, rekao sam da kad stavimo tačku, bude ti dosadno, nisam verovao u ljubavne odnose, da mogu bilo šta izgraditi. Rekao sam i iz privlačnosti. Da sam napolju imao takav odbios, ne bih opet prišao, stavio bih crtu u glavi posle onakvog odnosa. Bilo je ovde i gorih odnosa, da su se ljudi mirili i opraštali katastrofalne stvari. Nama jedan je na početku krenula o souda da volim nekog drugog, da ona nije iskreno, neverovanje u mene da moja emocija ne može biti iskrena, objašnjavao je Filip Car. Sve je ovo lepo, ja bih se smuvala sa tobom na ove reči. Prvi put si rekao da je ona slatka i sve to super, ali da sa njenom glavom ti se ništa ne sviđa, ubacila se Sandra, nastavila je Sandra. Povređen sam bio da neko kaže da sam u igra, svakom muškarcu bi to povredilo ego, pravdao se Filip. Gasite svetla, gotovo, dobacio je Mića. Milice, opet imaš neki problem, upitao je car. Imam pravo da se smejem i meni se svi ovde smeju. Iskompleksirao si se, dobacio je Neca. Govoriš Kristijanu da je pika, praviš konflikt sa njim, sa mnom, sa Janjušem. Hraniš sebe jer si nezadovoljna osoba. Završio sam sa tobom. Preporučujem ti da sa mnom budeš normalan, rekao je car. Osobi koja me povredi se userem u život, dodao je Neca. Nadam se da Sanja igra reality, više bi te poštovali, a ne da imaš pitanja kao da si budaletina koja vidi samo Filipa Cara, nastavio je Neca da provocira, sa kim god da sam ušao vi ne biste verovali. Mislim da naš odnos niti jednom nije bio ispravan. Svašta se izdešavalo, nije katastrofalno da ne bi mogli probati, puno veće stvari su ljudi prešli, rekao je Filip. Vi se niste jedno drugom dovoljno dopali. Znam obe strane priče, dobacila je opet Rešićeva. Ovo će biti posljednja šansa. Moj niko nije za ovo, dok mi je lepo bit ću u odnosu. Bude li došlo do onoga kao sa Aleksandrom i Minom, to je kraj, rekla je Sanja. Možete stvarno svašta reći, da sam u momentima neiskren, vulgaran, da ne poštujem, svašta, ali ne možete osporiti da ja uvek radim šta mi se radi, dodao je car. Pratite naš kanal svaki dan nove vesti, reality estrada i još mnogo toga, kliknite subscribe, like, zvonce.